Zato da smo na bolicu, da vidimo skrko bi se na bolicu skrozi, tako bi vrh. Ne da ima snage, ne da ono. To je hladno. Ovo, ma je. A to ste ove kod... Aerotehnio magnezija. Kineza šta uzmiš, ali ovo Kineza je. Da se boriš ko avion. Ima i malo. 490 grama je rola. Da liči to nešto. Uskaš, a? Ne da mu se? Zato mi je drago, da ti je okupirani tom ribom, to je to. Ljuska. Ljuska bahata. Pa ovaj liči na staro šumija iz... Pogodno li češ li jedan parfem? Šta koristiš? Ništa ne koristi. Ništa. Htio mi koristi drugi. Ja donesi meni, ja koristim. Ne ćeš mi donesi neki malo. Ja sad mislim krajnje vrijeme da tu čuvaricu. Leku, bo tako. Može. Mir. Kaj ideš pao da možeš? Ali imaš one? One male što daš, nekako da proba, znaš. A, to na moje bojivo voliš, a? Kaj ideš pao da možeš staviti da malo da. Nešto, to mi reži da ti nigde. Jebote koja gdje se zapitne u ranu. A i ona kost ispod kužiš. Mir, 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 sad da ti to otkačem. Mala moja čura. Ko ćete vi kovo? Da, da. A u šarje su ove. Kovo je moja.